Gerontološki centar je danas obeležio 40 godina postojanja i rada. Tim povodom se u trpezariji doma Dudova šuma okupio veliki broj prijatelja i poslovnih saradnika ove ustanove kojima su se obratili direktor Nenad Ivanišević, pokrajinski sekretar za rad Miroslav Vasin i Zoran Martinović, državni sekretar u Ministarstvu rada i socijalne politike. Ja mislim da smo danas svi na istom zadatku. I drago mi je što mogu da kažem nešto posle ovog uvoda, a to je da danas ovde vidim sa nama predstavnike privatnih ustanova socijalne zaštite, jer mislim da je to sledstveno novom zakonu, strategiji koje je donosio ministarstvo budućnost, a to je da svi sarađujemo na jednom jedinom zadatku, a to je da korisnicima koji su smešteni ovde, kojima mi pružamo uslugu, možemo tu uslugu pružiti bolje i na kvalitetniji način. Ovaj gerontološki centar je postao simbol. On nije samo mesto gde zbrinjavamo i činimo život lepšim našim najstarijim sugrađanima. Ovo je postalo mesto gde se i zapošljava, ovo je postalo mesto gde se kreira, ovo je postalo mesto gde se obnavlja i svima nama iz Vlade autonomne pokrajine Vojvodine je uvek zadovoljstvo doći ovde, jer ovde se nikad ne dolazi nekim ružnim povodima, ovde se dolazi samo lepim povodima. Zaista nije lako 40 godina voditi brigu o najstarijima, nije lako voditi onaj posao koji se često pokaže i da je vrlo, vrlo težak, složen, neki put i neprijatan, ali mislim da ova ustanova zaista ima razloga da evo da danas na ovaj dan kada je svečani dan pokaže svim gostima da oni taj posao rade na pravi način. Prigodna svečanost upriličena povodom rođendana uveličena je dodelom 3,5 miliona dinara od strane Ministarstva rada i socijalne politike za obnovu kuhinje u domu penzionera gerontološkog centra.